Dosta puta smo snimali puškice, ali izgleda da vas to zanima. Bar tako kažu komentari. Tako da, nastavljamo sa ovim serijalom. Za malo da zaboravim, veliki pozdrav za ovog ovde baticu koji je imao najviše lajkova na komentaru u prošlom videoklipu. Tako da, nastavite da komentarišete i budite kreativni. Kao što možete da čujete, nos mi je i dalje zapušen, ali nastavljamo redovno sa klipovima. Ovu puškicu su možda neki od vas već videli, ali mi ćemo je sada unaprediti. Pomoću selotejpa ćemo izvući celu štampu sa papira, to jest na traci će ostati samo slova koja kasnije ubacujemo unutar flaše. Znači selotejp traku samo nanesite na neki deo koji želite da preslikate i papir skinite toplom vodom. Kad ste puškicu skroz osušili, samo je prilepite selotejp trakom. A sad skidamo ovu nalepnicu i unutra ubacujemo naše puškice. Ne zaboravite samo da skinete ovaj deo, to jest da odvojite ove dve selotejp trake, tako da će nam sada ovaj ovde levi deo gde su slova biti samolepljivi. Sve vratite na svoje mesto, a flašicu napunite nekim sokom ili vodom. Samo nemojte da je prepunite kako bi mogli da pročitate vaš tekst koji se nalazi unutra. Na kraju je možete staviti na sto pored vašeg kontrolnog zadatka i niko neće posumnjati da se unutra nalazi vaša puškica. Ako vam se dopao video klip, ne zaboravite da ostavite like i naravno subscribe. Pogledajte i prethodni video klip, Povratak u školu.